Most for mater mu jebem. A čuo sam ja i lijevo i desno rekao je uspit ću te dić, pa ne možeš gura skurac. Ovaj vlasnik Al Nasra pokazuje Messi u šesticu. Posjeća ga na rezultat. Kaki lik. Lik napravio u ovome kurcu 3 strike, 36 kilo, 8k damage. Ovo je njegov drugi, 23 kila, 7,5k damage. Lifeline 11 kilova i 29. 11 kilova i 2, skoro 3k damage isto. Ma, bot. Znači ja i razgibijem ovaj neki oza Pathfinder, napravio 4k damage i 11 kilova. Pressure me. Gdje da lendam u pizdu maternu više. Burazar stvarno dobro ulože na stvar. 100 eura ovo što sam kupio. Jedino kad se spoji TV, ono, pošto Netflix i to odmah mi ono uzima do jaja brzinu, znaš, onda kao radi sporije. Pogle, pito da se isplatilo. Ali ovako radi, ono da jaja. Ne mogu reći. Lifeline je neka lendala tu ispred mene. I opet 20-20-45. Imaš plavi shield ispred sebe, ali? Kako navuče mu. Van, 106, bravo. Lifeline ima. Miraž. Mraža sam uništio, jebote, 140 i nešto sam mu dao i ona ga napuni. Ja ovaj dao buraz 106, ono, ti kažeš da si je... Ili ti nju ni, ti si Miraža uništio. Miraž. Ti si rekao da baš plavi štit. A šta ga ti nisu uzao? Ne nisu. Pa tamo ispod tebe je bio. Znam, čujem ono. Gdje sam jebeno zaglavio? Na prozoru je lik, čini mi se. Ne, neću, na rugu sam. Jednom sam snero. Horizon ti ide na leđa, Alan. Dead. Mene gađe ovi iz prozora sad. Gdje je ošla ovaj boks jebeni. Isto je tu Horizon Conduit. Gdje je ošao boks? Imaš tu shield od ove, ali ne znam gdje je boks. Evo ga tu. Ovdje je cover, man. Mi ređe je pukao ili sam i ja sad pukao? Šta mi ređeš, konduj ti... Mi ređa sam ja vidio tu razinu. Imaš ulku, imaš ulku. Ja ne mogu. Noko sam jednog. Pa znam da imaš, ali vidi mene, ne, nemam ništa veliko za... Diža na njega, već gotovo ti. A vidim, čujem, da. Konduj ti Horizon igraju jebote, kurec. Ovo meni izgledala stari ko mi ređe, ono. Eto njih već tu. Ona mu je dala ovo, tako da... Gdje je ona?
Rise, Marvin. Our current offense is insufficient. Bacio bombu. I ona reza. Diglo ga je već. Da, da. I ona je dead. I sad sa mnom. Ja nigdje zvuka nisam čuo, stari. Ova ima mač, ova je potrošila love, bura znaš koliko ono. A gdje je ona ošla, gore, a? Tu gore ne. Luta ona gore dada. Ma da, na onom stepenicu. Ono. 65 flasha! Bravo. Već, da. Vidi ovo, meni 40 paket pull došao. Toksičan prema boksovim. Čuo sam ja da ona nju diže, ali nisam mogao stići tako brzo. Ja nisam ništa čuo, stvarno, baš ništa. Fuck, na meni ti. Ja ti nemam municije za ništa, tako da... 3 heavy, a i 47 light. Ovo kutija, 2 kutija, dobro, sad sve okej. Okay. Čekaju, kod moje uđe. Eto, eto ih. 110 Pathfinder! Dead je Pathfinder, imaš nju još. Ne, zašto nju ovako šteka sad? Pa rekao da imaš paket loš. Da, ali opet. Eto te dole, ganja, ganja te. I njen je pao dole, ali nije gore lik. Pazi se, pazi se. Puni se ona gore. Pošao ti je negdje. Ne, stika ga već. Ti ti. Ide još jedan ti. Bravo, tre. Ide za tobom. To je novi squad. Znam da je novi squad, čuo sam. Hehe, dobio sam kill. Patrick FPS. Ajde, sta mene završavaš. Pičko materino. Patrick 5 i 900 ima 4k damage, ovaj ti ima 3k. Sam riješio 3 tima i 10-10-10. 517 kilova. Samo se odjednom pojavi paket luz iz pizde matera. Uš. Stari, ja njega nisam ni vidio, buraz. Kako sam ga sabio, e. Aj, aj, daj makni se paket fucking lose, aaaah. Replicator dropping. Vidi ovo, timer i vajvaš, odmah skoči na 40 paket luz, do sad bio 20. Ojebe, ti sve. Dobar. Horizon je ostala van, samo id, samo id. Ajmo lootat, ajmo lootat.
Horizon je ostala van, dao si mi 78 flash. No dobro, ja sam 120 metaka. A i tako su mi ganovi bili goli prije, pa onda isti kurac. Ušli su ult, bazi. Ovaj je opet jedan puko, ali sam i ja sad. Horizon isto skoro pukla. Uzima high ground, pa što je. Uzela ga. Aj tu. Idi tamo na drugu stranu, idi na drugu stranu. Ma ne. Isto ovako. Ona je prošla pokraj mene. Ovo je dobio stoj nešto. Red je. Healam. Bravo, interes. Al pa zbio još jedan tim, ali ne. No da. Samo je shield neki. Bravo. No da. No znam da je bio tim. Znalo sam da ćemo ih sjebat ovako burad. Ona je prošla pokraj mene prebrzo, rekao neću ni pucat što ću. Bez veze. E moj balistče. Što še zdaj spet Horizon? 26 na zlatni. Neko je ubio drugi. Pravi portal vred. Ovi strstali njenu. Bravo. Ja ću uzeti portal da ostane. To je mene gotovo. Ovi si dalje gore botovi. Ma nego što će oni. Ajde još. Ajde mi ovako. Ajde sad ovako. Moro sam svom pa... Ajde ćemo im jebat mamu gore na high ground. Ko je to pa? Is ti ne... A ti? Ma ja baću kuć. Znaš traš koji kurac. Znaš kako sam se trznuo, rekao. Ko gađa bouđa ko. Kako ovo sranje, majko moja, e. Mogu ja nas bac gore, ali ne. Mam ja zip, čuvaj ti to. Aj. Oni će tako jednako bježat, vi ćeš sad. Lete, lete i oni. Znam da lete. Ček, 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 možda snajde. Ajmo gađat ovog zadnjeg, šta? Jedan je dobar damage dobio. Dao samo ja, možda 30. Jednom sam snero. 91 dado. De. O, to ću ti ja obezbijet, ne skiraj se. No, ne misliš li ovaj tu? Gore, gore. Od šaljeju. Da, da. Nisam se dobro bacio. Sada ćemo se krit, a? Pa nećemo tako, majku mu. To je champion squad. Pa nećemo tako, majku mu. Pucat pa bježat, pa se skrivat. Bouček je neko tamo. Nije njima bio plan da mi znamo pucat. Ohohohoho. Evo ih tu. Trče ovdje lijevo, trče ovdje lijevo. Mam ja zip odmah, mogu bacit. E jebi ga, aj sad ovako pa ćemo vidjeti šta ćemo. Pratim, pratim. Jedan je meso, lifeline, use. Metak, metak ona. Ona je dead. S paket loser smo se posrali po njima. Dobar game. Baš dobar game, da. To ću ja sebi spremit, pa ću ja to sutra mogu objaviti to.